Trč, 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 trč. Ujebate, pa nisam trčao 5. osnovne. Zaboravio sam svoju mudru lastu, Lucio. Evo ti je. Kakad mudra lasta, šlibajzer? Šta će mi ptica? Ne pravi se glup, pa to je tvoja knjiga koju svako večer čitaš s uzdahom. Gledam te svako večer dok to radiš. Tiš lastu za red, da. Ja ne čitam. Ja gledam slike. Uzdogu, da. Otvori na 13. stranicu, Dabo. To je čarapa koja odaje tajne. Lucija je pedar. To je čarapa, kaže da si pederčina. Šta je rekla se da ju jebem? Ne, kaže da si pederčina i da plaćeš pod dekom na zvukove žvaka hodeka. Pederu. Majku vam ulažljivu, turit ću vam štap u guscu! Jau! Taj štap možeš samo sebi turit u anu, špederčino! Ješ ti meni vikna za pede! E, hoću! E, pepti se, upam štap u guscu! Pederu! Sljedeći put mi će te osjetiti šta, najjebat ćeš lončaru! Pizdo! Prvo je, moram ti priznati nešto. I ja sam pederčina. Ma zna ne to, izgledaš tako. Oh, hvala brate.